Kad bi to moglo, trebalo bi da izgužavamo i bacimo. Jer ovo je jedna izgubljena godina na razne načine, ali ne možemo. Ne možemo da je se tako lako oslobodimo. Ona nam nije donela praktično, iako to će sad zvučati neobično, jer sa ovom krizom i bolešću i zarazom i svim ostalim, neobično je to reći, ali ona nam nije donela ništa novo. Mi u ovoj godini ništa nismo naučili. Ništa nismo novo saznali. Dakle, ova godina nam je pokazala da mi živimo u jednoj razvaljenoj državi sa katastrofalnim vlastima, nekompetentnim, nesposobnim, neodgovornim. I sad to gledamo, iako smo, ne znam, do 2019. to gledali na nekoj podnošljivoj, kako bih rekao, u meri koja je koliko toliko podnošljivo 2020. to stvarno postalo nepodnošljivo, ali nepodnošljivo u smislu da nas ništa nije iznenadilo. Neki životi su izgubljeni, a pitanje je da li su ti životi morali da budu izgubljeni. Mislim, naravno da je nefer i nepošteno što ja kažem nešto za godinu u kojoj su neki ljudi doživjeli strašne gubitke. Ali, mislim, kako bih rekao, ja sam i zbog tih ljudi očajan. Mislim, i zbog toga je ta godina takva kakva je. Ali, kako bih vam rekao, desilo nam se, a nije da nismo mogli da očekujemo da se to dogodi. Kad me pitaš gde smo zaista pokazali neku vrstu, onaj elementarni goli instinkt za samoodržanje, to su pokazali lekari i nastavnici u školama. Tu ti vidiš zapravo to nešto pristojno, to neko jezgro nekog elementarnog zdravog razuma i nekog elementarnog poštenja. Dakle, lekari su se razvalili od posla. Bukvalno su se razvalili od posla. Pritom, ljudi su bukvalno, doslovno, rizikovali život i mnogi od njih zapravo izgubili već život. Dakle, ti imaš veliki broj lekara koji su umrli. Zato što su bili tu gde jesu, zato što ih niko nije zaštitio. Ti si imala lekare sa zdravstvenim problemima koje je neko gurao i rizikovao im život. I oni su ljudi, nisu rekli, bre, neću, dajem otkaz, idem, da sačuvam svoje glavu. Nisu rekli, dobro, idemo. Rizikovali su, mi znamo da su oni rizikovali svoje živote i neki su svojim životom to platili. Lekari su ti to. Taj goli instinkt za opstankom i to neka elementarno poštenje i elementarni zdravi razum. S druge strane, prosvetni radnici razvaljeni su bili. Razvaljeni su bili na proleće, razvaljeni su bili na jesen. Niko od njih nije odustao. Mi smo ovde poniženi. I to je, znaš, ta brutalnost koju su oni nas zatvorili samo da bi dobili izbore. I ova brutalnost koju nam izlažu zaraze, samo zato što im je kasa prazna, zato što je budžet prazan. Dakle, ti imaš situaciju da imaš 10 ili 100 puta više zaraženih, 10 na 10 puta više umrlih. U toj situaciji ti ne zaoštravaš mere, ne činiš stvari, kao bih rekao, ne pokušavaš da nešto uradiš, nego zapravo slabiš mere, produžavaš radno vreme, otvaraš, jeli, produžavaš vreme kafićima ili stranicama. Prosto se zna kako se ova bolest širi. Dakle, u situaciji koja je dramatično gora nego što je bila situacija na proleće, oni su situaciju na proleće iskoristili da uzmu izbore, a nas su zatvorili i mi smo to ćutke prihvatili. Mene to užasa. Ja ću to pamtiti za ceo svoj život. Da me neko, ja imam koliko, 55 godina, da me neko zatvorio i da sam ja to mirno prihvatio. Ja ne mogu s tim da živim. Majke, meni je to strašno. Ono što možemo sasvim sigurno da znamo, to je da nećemo rešiti problem zaraze u 2021. jer po ovim brojima vakcina, po tome kako nam funkcioniše zdravstveni sistem, po tome kako nam funkcioniše vlast, mi vidimo da ćemo cijelo 2021. zapravo imati isti problem koji smo imali ove godine, a onda dolazi čitav niz problema. Imaš preduzetnik, znaš, ti pričaš o čoveku koji je izvršio samoubistvo na stepenicama parlamenta, tebi je pre neki dan umro čovek koji je demonstrirao, jeli, taj takozvani mali preduzetnik, znači privatnik, umro čovek. Mislim, to je, kako bih rekao, simbolično, to je izuzetno jaka slika. Jer da, mi umiremo. Ljudi koji se bave svojim poslom i sve umiru jer ne mogu da rade. I imaš državu koja je nesposobna da im pomogne i nesposobna da bilo šta organizuje. 2021. će proći u istom tonu. Ja očekujem da ljudi stvarno budu suočeni sa tim. Ili ćemo se pobuniti da bismo opstali, ili ćemo u tišini da pocrkamo.